U okviru emisije Trendsetter, koja određuje i postavlja standarde, ugostili smo gospodina koji je svojevremeno postavljao standarde u sportu, a danas određuje trendove u privredi. Sa nama je gospodin Goran Karadžić, istaknuti sportista, a sada zamenik generalnog direktora hotela Slavija Beograd. Dobro nam došli, Gorane. Bolje vas našao. Da li biste bili ljubazni da naše gledaoce uputite u to kako je započela vaša sportska karijera i kako je izgledalo dok ste nosili košarkaški dres? Pa pre košarke sam se bavio i drugim sportovima. Ja sam, da kažem, iz sportske porodice, otac mi je difovac, majka opet je bila reprezentativac u određenim sportovima ženskim, tako da mogu da kažem, od malena sam skijao, jer otac se i bavi profesionalno tim u svojoj branši, to jest instruktor skijanja. E, posle toga sam krenuo sa borilačkim veštinama, valjda kao malo, svi mi mali, dok smo volimo malo da se borimo, pogotovo muškarci, ali evo čujem da ste i vi bili u karateu, tako da sam se ja bavio karateom takođe. I negde tamo, posle izvesnog vremena, sa 14 godina sam došao i izrazio želju da budem u košarci, u stvari pre toga u fudbalu, ali eto, ispostavilo se da je možda najbolja opcija košarka i sa svojih 14 godina sam krenuo košarkaškim putem, da bih negde tamo igrao do 2005. godine i bio konstantno profesionalac u raznoraznim klubovima. Ovde u zemlji sam igrao u Crvenoj zvezdi do 97. godine, posle toga sam igrao jednu sezonu u Borovici iz Rume, i onda kreću se nižu uspesi, faktički inostrani. Otišao sam i u inostranstvo, bio sam u Poljskoj dve godine, posle Poljske u Italiji na kampu koji je najjači kamp u Evropi, Nike Summer League iz Treviza, da bih završio u tom momentu tri godine u Nemačkoj i tamo mi je bilo nekako i najlepše, jer najviše mi se i svidelo kako oni žive i rade, a u toj celoj priči sve iz biznisa sam posle uzeo, to njihovo ponašanje u biznisu sam uzeo od Nemaca. Da bih karijeru nastavio u Grčkoj i završio je 2005. opet ponavljam, u Portugaliji. Sve to nosi jednu sjajnu priču, pre svega kad živite i kad ste sportista, prosto živite jednim drugačijim životom. U sportu naučite sve što treba u suštini u životu i taj teren je u suštini jedan deo, da kažem, života svih nas koji se bavimo sportom, prenosimo posle i u biznis ili već ko se čim bavi, ali mnoge situacije u životu kako sam prolazio u sportu, tako sad prolazim i u životu. Kažem, u Nemačkoj sam stekao to u suštini kako se danas ponašam u biznisu, tu neku disciplinu, iskrenost, konkretnost i veliki rad. Jer i u sportu sam u suštini sve postigao velikom upornošću i radom. Naravno, svi imamo mi određene talente, sad treba ih prepoznati, a eto, pošto sam ja bio košarkaš, profesionalni, u suštini taj talenat sam pretočio u jedan veliki rad i to mogu da kažem, a da ne bude foskula, u suštini stvarno preporučujem inače pre svega mladima, a i njihovim roditeljima, da u suštini ne forsiraju ako dete ne želi, jer čovjek će naći u suštini, svaki čovjek zna ono što želi, ne samo u sportu, nego da guraju upravo to u životu i dete da pitaju šta bi ono želelo i da taj deo priče forsiraju. Neko nije talenat za sport, jeste za neke druge stvari i siguran sam da svako će vam reći u suštini, oni koji su uspešni u svojoj branši, da u suštini je recept za uspeh veliki, veliki rad. Vi ste postigli niz uspeha na sportskom terenu, ali bome i niz uspeha na terenu privrede. Pa sve nas zanima koliko se razlikuje put do zvezda na jednom i na drugom terenu. Pa, da kažem, što se tiče uspeha, to je jako slično, jer to su prosto životni neki uspesi. Mogu da kažem da sam negde tamo, mnogo je teže naravno na terenu, jer veća je količina svega, i lepog i onoga ružnog, jer prosto ono što se ne vidi ne bih ni da pričam, ali naravno mnogo je znoja proliveno i mnogo
kažem, rada i truda i sati i sati vežbanja, to jest šuteva u ovom smislu i protrčanih kilometara i tako dalje. A u životu je prosto, to jest u biznisu, mogu da vam kažem, lakše zato što sam ja pretočio i svaki od sportista pretočio ono što na terenu proživljavate sa ogromnom hemijom, adrenalinom, jer svaki trening donosi određenu dozu hemije, stresa, pa na kraju se to valorizuje kroz neke medalje i uspehe. Ja sam imao tu sreću da igram u jednom velikom klubu, Crvenoj zvezdi, ovde domaćoj, kao i u inostranstvu, ali u suštini najviše bih potencirao za inostranu karijeru Nemačku, jer sam igrao u TSKA Bambergu, sada poznatijem kao Brose Bamberg, Brose Basket Bamberg. Oni igraju sada Euroligu i jedini je tim iz Nemačke trenutno prisutan u toj opciji košarkaškoj kao najboljoj ligi. U Zvezdi sam osvojio više titula. Neko će sada da kaže, pa da, ali je bilo davno i tako dalje. U suštini, rado se sećam svega toga zato što posle 21 godine smo napravili u suštini i doneli radost svim navijačima Crvene zvezde, jer 21 godinu je bio post, nismo osvajali titulu, tako da 92. 93. i 93. i 94. Zvezda posle dosta, da kažem, truda i rada je došla i do toga. U životu, to je sad u biznisu, lakše mi je, moram iskreno vam kažem, i pretačem tu priču sa terena u suštini na posao i na život. U suštini to je kontakt direktan sa ljudima, naravno ogroman rad. Evo i sada mi pripremamo emisiju u hotelu Slavija, gde sam zamjenik direktora generalnog. Hotel radi 24 sata i ovo je živ proces. I prosto nije mi uopšte teško, jer kako vam kažem, zavoleo sam ovaj posao i nije mi teško kad god ima i lepih i onih manje lepih stvarčica, jer ja to tako gledam, u suštini ja dođem da odradim zajedno sa svojim kolegama ili ti zaposlenima. I svako kad odradi jedan deo posla, pošto sam ja bio u timskom sportu, u suštini smo jaki onoliko koliko je ta najslabija karika jaka. Tako da i onima koji možda su stariji ljudi, već razmišljaju možda i o završetku karijere, u ovom slučaju hotelske, hotelijerstva, na raznoraznim poslovima, pošto imamo 200 zaposlenih i ogromna je količina i prostora i svega, u centru smo zbivanja, u centru smo grada. U suštini pomažemo i tim ljudima da dođu do te neke, da kažem, i zadovoljstva i sreće na svom poslu. E onda kad se sve to uobliči, onda dobijate određene uspehe. Evo uspeh je, igrom slučaja, mi pravimo emisiju kad je upravo Hotel Slavija Lux pun. Imamo 91 sobu, a verujte, raspitajte se dole na recepciji, večeras je 92 sobe. Jednu smo podelili faktički jer imamo tu mogućnost i 92 sobe su nam pune. S obzirom na to da ste otpočeli svoju sportsku karijeru u Srbiji, a najveći sjaj dostigli u Nemačkoj, da li mislite da se na biznis reflektovao srpski inat ili pak nemačka disciplina? Pa, zanimljivo vam je pitanje, ali ja ću vam reći, ja sam sportsku karijeru počeo u suštini u Staroj Jugoslaviji. I negde tamo, a opet ne bih voleo da zvučim kao star čovek, ali u suštini za sport ja to i jesam. U suštini imam jedan žal za starom Jugoslavijom, jer gledajući sada trenutno prvenstva, uopšte nije bilo ni bitno u kom delu sporta se odnosi to, ali evo, konkretno sad trenutno je aktuelna košarka, nama ne bi bio niko ravan. Ali nekako mi je puno srce kao što sam pogledao ovu poslednju utakmicu, to jest pre neki dan, i protiv Grčke, koju smo dobili onako superiorno, i video sam nešto što dugo nisam video, jednu veliki žar, veliku borbu sa odličnom odbranom, sa odličnim napadom, ali to i dolazi jedno kroz drugo. Kad igrate dobru odbranu, onda se u suštini dešava da i napad mnogo lakše igrate i pospeši se sve ostalo. Mada sam ja važio i proglašen sam za jednog od najboljih, u stvari konkretno bio sam u petorci odbranbenoj,
i najbolji odbrambeni igrač u stvari u Turskoj na omladinskom prvenstvu, gde je naša reprezentacija omladinska osvojila bronzanu medalju, treće mesto, i to mi je onako jako, jako drago, pošto cela ta ekipa je bila sjajna. Naravno, oni su sada i u trenerskom poslu i uopšte su u sportskim vodama, ali ima njih dosta i u biznisu. Kažem, u svakom slučaju, mi tačno je da imamo taj inat. E sada, upravo to bih hteo da kažem, taj inat se pretočio jako pozitivno protiv Grčke. I mi smo sada među 8 najboljih ekipa. Neko će reći, pa znam, ali nekad smo osvajali medalje. Ne treba ni tu praviti generalno grešku. Ja sad, kao bivši profesionalac, košarkaš, u suštini kažem, ne treba nametati to breme ovim momcima koji igraju. Oni pokazuju sjajne rezultate i već su napravili odličan rezultat. I evo, bodrit ćemo ih i protiv Brazila. I naravno, želja nam je da osvoje medalju, ali oni su već sada napravili ogroman uspeh. I tu čestitam pre svega našem velikom igraču, a sada mogu slobodno kažem i sjajnom treneru, mom prijatelji Saši Đorđeviću, to je selektoru naše reprezentacije Srbije u ovom momentu. A što se tiče Nemačke, tamo je malo drugačije. Drugačija je uopšte filozofija, životna filozofija je drugačija. Oni standardno rade radnu nedelju, počinju u ponedeljak i tada se fokusiraju na svoj posao, ali kad kažem na svoj posao, jer ne gledaju šta drugi radi. Znači, ne interesuje tamo, u suštini Nemca ne interesuje šta mu radi kolega. Svako odrađuje na najbolji način svoj deo posla. E to je ono što sam malo pre pričao o karikama u lancu. I kad to funkcioniše na taj način, da kažem, ne petljaju se u ono što nije njihov domen, a u ovom smislu mislimo na posao, to onda stvarno u biznisu funkcioniše prelepo. I uspesi Nemaca su vidljivi i konkretni i korektni. U suštini i tamo su pomagali naši bivši igrači ili treneri. U suštini tu treba spomenuti Pešića kao veliku legendu, on je opet tamo, Saleta Obradovića, sve te moje prijatelje, da sad ne nabrajam, da ne zostavim nekoga. U suštini, sjajna mi je to bila priča i valjda u životu ništa nije slučajno, tako da sam ja na kraju preneo u biznis tu. Ja sam rođen u Srbiji, poreklom jesam Crnogorac, ali i to su Srbi, i kažem, sve ukupno sa tim mentalitetom, sa disciplinom nemačkom o kojoj svi pričaju, to je tačno, oni rade od početka do kraja, samo podižu tempo, kako u sportu, tako i u životu, biznisu, fabrici, kako god. Zato imaju uspehe, kaže se u filmu jednom "Die beste nemačka medicina", ali to jeste tako, stvarno su po meni najbolji što se tiče tog dela evropskog što sam ja prošao i gde sam živeo. Jako, jako su dobri i korektni za biznis. E onda to nije teško preneti, lično ja to prenosim i pokušavam da prenesem i drugima, pre svega svom detetu. Pokušavam da ga naučim upravo tome da u životu sve se postiže kroz rad. Naravno, vidjet ćemo na kraju, ili ti kad bude dovoljno star da počne, ili ti star, malo gruba reč, ali dovoljno odrastao za odlučivanje kako će dalje, da li će nastaviti sportskim ili biznis životom, to je škola, podmoranje. Ja u staroj Jugoslaviji sam to uopšte nije dolazilo u obzir da idem fakultativno ili ti da idem vanredno. Završio sam sve onako kako je trebalo, ali ne bih pričao ni ovima drugima koji završavaju sad u ovim vremenima koje su mnogo brža. Svako vreme nosi svoje breme, tako da sve je to okej. Moj sin mnogo više zna na kompjuterima od mene. To je nekad bilo čudno, ali evo, on sa 11 godina i to je to vreme u suštini. Ne treba sputavati, ali opet s druge strane vidim da mnogo se polaže na materijalno, a toga je manje bilo pre. Mnogo više smo se igrali i zato smo negde tamo i sjajna nacija što se tiče sporta. Kako individualno, naravno, Nole, Čavić i ostali, tako i u kolektivnom. I opet ćemo mi doći na prave grane. A evo,
svi pomažemo koliko god može u suštini u privredi i to je jako bitno da ljudi shvate da se nalazimo u situaciji u kojoj se nalazi i ceo svet, a pogotovo jedna mala Srbija. I u toj situaciji svako neka da taj mali doprinos, ali stvarno da ga da. Da se ne bavimo svi, da ne budemo svi selektori, svi da znamo kako treba šutnuti loptu u sportu ili kako treba voditi firme ili zemlju i tako dalje. Svako svoj deo posla kad obavi i kad upravo da svoj maksimum, e onda posle toga dolazi do uspeha. Mislim da smo svi ukupno na dobrom putu. Recite mi samo, vi ste se umjesto karijere košarkaškog ili sportskog trenera opredelili da se bavite biznisom, da ste sada zamenik generalnog direktora. Kako ste se uopšte odlučili na takav potez? Pa da vam kažem, tu bih trebao se zahvalim prosto pre svega mojoj porodici, jer ja zajedno sa košarkaškom karijerom već sa 18 godina sam otvorio privatnu firmu. Naravno, imao sam veliku podršku svoje porodice jer nisam mogao i da učim sam i da vodim firmu, a naravno tada sam igrao jer ja sam u suštini u Zvezdu došao sa svojih 17 godina i eto tada sam i osvojio odmah prvu titulu jer to malo ljudi u suštini u košarkaškoj i sportskoj karijeri može da doživi. Prošao sam sve selekcije Zvezdine, a posle kad sam završio karijeru sa drugarima sam otvorio firmu, opet negde tamo bavili smo se i oni se bave sada alternativnim vidovima energije i očuvanjem prosto ozonskog, da kažem, zemljinog i ozonskog omotača, to jest vazduha, a opet i zemlje. I negde tamo sam ja veliki prirodnjak, volim da sam pri šumama, pri rekama i tako dalje, pa ćemo tako to negde i neku pesmu verovatno i pustiti shodno tome. A da bih došao u Slaviju kao jedan veliki gigant, sigurno postoji mnogo ozbiljnijih preduzeća, ali ovde imate 30.000 kvadrata nadzemnog prostora, znači u sobama i ostalim pratećim sadržajima, centru grada, sa 200 zaposlenih. Nije to lako voditi u ovim momentima i zajedno sa svim svojim, da kažem, kolegama, a pre svega i prijateljima, jer prosto ja sam ovde došao na imenovanje vlade Republike Srbije i ti momci koji su u suštini u vladi su neki isto bivši sportisti ili ljudi koji su u sportu sada, možda nisu se svi bavili sportom, ali da vam kažem, svi su rekreativci, što je jako bitno generalno jer u tom zdravom telu je i zdrav duh i negde tamo su prepoznali, iako nismo mi toliko bili upućeni jedni na drugi, ali prepoznali su upravo tu neku priču iz našeg druženja i prijateljstva da stvarno mogu da pomognem ovde i hotelu. Neka ideja je da se dovede što više sportskih organizacija da borave u hotelu, mada ja ovde konkretno sa Crvenom zvezdom sam obavljao i karantine i ovde smo jeli. Upravo gore na sedmom spratu videli ste, a i znate, u hotelu imamo dva lepa restorana, ali gore nam je panorama jer se sa njega vidi celokupna panorama Beograda ka Novom Beogradu i most novi i sve ostalo, tako da je to prelepo. Ali nije ni slučajno, valjda vidi se i vlada, a oni su mi pomogli, vlada Republike Srbije i naravno, stvarno sam im zahvalan. To su mi u suštini pravi prijatelji i ja ih tako doživljavam za ceo život. Gorane, hvala vam najljepše. Ja se nadam da ste i vi uživali u ovom razgovoru, koliko i ja i sasvim sigurno naši gledalci. Hvala i vama.